Što se tiče funkcionisanja kluba, sve je jasno. Na stadionu pod Kraljevicom su ugašeni reflektori. Za finansijsku situaciju se zna od ranije, a bilo je načina da se to spreči. Ljudi koji su imali veru da će Timok stati na noge su eliminisani iz kluba. Misli se na sportske radnike, simpatizere, ljude koji se bave trenerskom strukom i svih onih koji su mislili dobro Timoku. Iz svega ovoga se vidi da oni ljudi koji su želeli da unište Timok su to i definitivno uspeli. Žalosno je što lokalna samouprava to nemo gleda i kao da joj odgovara sve što se dešava. Ali kada nam je grad takav kakav je, ne možemo da očekujemo da Timoku cvetaju ruže. Krajnje vreme da ljubitelji sporta u Zaječaru preduzmu neke mere, jer samo oni mogu da izvuku Timok iz ovakve situacije. Klub nije bio u ovako teškoj situaciji 97 godina koliko i postoji. Dugovanje od 62 miliona, 13 odigranih kola bez pobede, ubedljivo posljednje mesto na tabeli sa samo 2 boda. Šta se čeka? Da li ovo nije alarmantna situacija i posljednji trenutak da se pomogne? Bez obzira na način na koji može da se spasi, jer ništa ne može da bude gore od ove situacije. Svi pokušaji do sada, ljudi kojima Timok navodno duguje pare, su uzaludni, jer od toga neće biti ništa. Oni koji sada vode klub učinili su maksimalne napore, očigledno zavedeni nečijom pričom da Timok može da se spasi. I njima je jasno da je to nemoguće i trebali bi svi rukovodioci, fudbaleri, treneri, sportski radnici i simpatizeri da se sastanu, održe sastanak i definitivno dogovore oko jedinog načina opstanka kluba. Nije problem da Timok krene iz nižeg ranga, jer će za godinu dana igrati ponovo u Srpskoj ligi. I to je jedini način za opstanak kluba. U suprotnom, pored ugašenih reflektora na stadionu, neće biti ni mesečine. Ne želimo nikoga da vređamo, ali ovim apelujemo da se svi koji vode klub organizuju, da se udruže i naprave poslednji korak za spas Timoka.